Šta radite to? Proveravam da li sanjam, ali očigledno nisam ja te sreće. Očigledno nisam ja te sreće. Daj, mole, samo 3 do 5 dana. Evo, 3 dana mi je dozvolj. Nema mesta. Evo, mislim, evo, čak bi vas možda i primio. Nema mesta, uselio mi se ovaj Milun, mislim, taj zlopaša rođak. Znači, uvalio se tu kao on sad razvija biznis sa tim donjim rubljem, videli ste i sami sve. I tu mi je već ko zna koliko i ko zna koliko će ostati. Mislim, ja steo da ga izbacim, već 5 puta steo da ga izbacim. Znači, ali tate ne da, nemoj tako s njem, on ti je brat, oni nama gledaju maline i paze od na kuću, zabole me, mislim. Zabole me, pa imam valjda ja neki privatan život. Pa mlad sam, imam privatan život i on mi tamo po ceo dan se izležava, po kući ništa ne radi, razumiješ, dok ja treba bi da privodim, mislim, studije ove magistarske, da privodim kraju. Ne mogu od njega ništa. A rođak, pusti me rođak. Mitar se vratio po predmet ljudi. Katastrofa je veza. Jebote, sunce, mislio bi čovjek u 21. vijeku, ti svuda možeš. Isto ko kad mi zovemo pravom u bosu. Ja kažem njoj, dođi pošto 16. Kad bude u 16, sve super. 16.04, to veza bude katastrofa, razumiješ? Ko zna odakle je ovaj zvao? Dakle, zvao iz Limba. Iz čega? Iz Limba, među prostora između dva sveta. Njegova duša sada luta između dva sveta i ne može da se upokoji, jer je vezana za zemaljsko, a morala bi biti za ono strano. Zove iz Limba. Najbali smo. Pritom ne mislim na Limbo ples, koji sam bio šampion. Bibinja Sukošan, 72. Pusto, jeboga, ti, šta ti govori? Bez nade ostado ja, sanja nije magla so da mi da, senka bleše bleda sen. Juli, juli, jona. Radost majskih dana. Halo? Dobar dan želim. Glavni arhivator Čvarkov Đorđe je pri vezi Stanku Rotresina. Da li mogu gospođanku da dobijem, molim vas? Hvala, Damire. Hvala. Miljana je bila bilj, samo tren. Senka beše bleda se... Halo, Anka, vi ste? Moje izuzetno poštovanje. Vaš predmet je rešen, pečatiran... Da, da, da. Molim, kako mislite veći? Pa kod nas je 8 dana već. Nemojte se šaliti. Da li želite da dođete sami ili da vam ga dostavimo putem pošte, PTT-a? A pokupit ćete. Važi. Važi, onda vas čeka na portir... Ne, ljutit ću se, nemojte... Ni slučajno. Ništa nemojte donositi, kakve makovnjače, o čemu pričate? Ovo je moja dužnost za koju sam plaćen. Prijatno, pozdravite vašu mamu. Krmenarla u restoranu. Sabo, šiša repove. Aj, sad, najbolje. Šta? Šljivovička se udala opet. Nemoj to da pričaš, posle će ispast da ja ogovaram, da idem okolo i da pričam da je njen 9. muž, ona pijena budba. Nemoj. Što je onda? Pa šta ima novo, reci mi više? Ima novo, ali čekaj da dođe debilko da ne pričam dva reda. Evo meni. Dobar jutro. Dobar dan, jer je dan, jer je podne sine. A za mene je možda već i noć, jer sam ustao u 4.30 da bacim prekrupu i zeleniku. Kako misliš na taj način da postaneš radnik meseca, sine? Dolaziš u bolje. Subiram da budem radnik meseca, ajde. Čak i ako je 3% veća plata? Ja bih da se unese odmah iz zapisnika, sam ja prvi došao jutros i da kažem da se radna obaveza ispunjava, a ne može se... Ne može se u firmu dolaziti u podne i očekivati da se radi, iako neko treba da bude radnik mjesec, a nije rukovodilac. Otko ti znaš da je Bobo Ljusak i žablja? Pa znam, nisam nikad ni pričao, ali pošto on 5 godina kad je otišao u penziju, ja sam kao prvorangiran došao na njegovo mesto. Jel shvatate? Pa, znači, oslobodilo se mesto tada u voznom parku, šef voznog parka. To je,
Onda sam ja, posle konkursa, upao na njegovo mesto. Mislim, po sistematizaciji, ali onda urađena resistematizacija. Ja nisam imao ni položaj, mislim, neću biti u voznom parku, naravno. Ja sam po resistematizaciji, znači, zamenjen da budem ovde, jel da, zamenik arhivatora, shvatate, pomoćnik u... Ali, čekaj, Đorđe, to u nekoj ukupnoj masi, to tako sam ja ishvatio, plata, nije pravilo nikakav disbalans zato što je čovek za čoveka zamenjen. Ti si došao na mesto Boboljuska. Da. Pa si imao položeno? Vozio sam na pute mnoge, a sada tebe nebeske rute u krajinu vode. O čemu vi pričate? Šta se dešava? Čekaj, Đorđe? Čekaj, ona zemlja u Turiji, ona je bila jedan kroz jedan vlasnik, je li tako? Jel bila zemljoposjedniče moj? Šta je to? Turijske zemlje, možda najbolje u Vojvodini. Svega 50 lanaca, ostaviti meni. Možda stevici 25, ali opet 25 je, da ti kažem, znaš ti šta je to? Znaš ti šta je 25 lanaca današnje vreme, novu krizu ostaviti meni? Mislim, nije to nešto, nisam ja zbog zemlje. Neka joj je Bogom prosto šta me zajebavala. Živeli! Živeli. O Bože, za pokojnost duše njene! Ne valja. Mlak. Mm-hmm. Gdje je taj živan sa ledom, jebem ga? Evo ga, ajde Dragane. O, gdje si Žiko? Treba pogledaš sa jedne strane, vidiš kako je ljudima nešto puno. Jebote sunce, odakle njemu volki led, a? Da doradi, šta će, jadnik, muči se, Dragane, bezemljaš. O? Bezemljaš. Sirotinja puka uvek je bilo i ostaće. Sirotinja ni sreće ti nema. Sirotinja, goljo ti si prah na podu. Tegli bezemlje i vuci u ropstvu skapa. Radi kao ledolomac. Šta? Uzeo je kadu. Zakačili su napred jedan deo, to su nešto varili i sa tim razbija led na kanalu. Ne, no, s tim. Ide, ima jedan štap, kad je radi u gradskoj čistoći, znaš nešto nabija. I sa tim, tuk, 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 malo po malo puča led. Malo po malo puča led. Ko? I on prolazi kao ledolomac. 500 dinara sat, nije loš. 500 dinara sat? Žiko dobija pe... Da. Pa čekaj, pa ledolomci uvijek u paru rade, nikad ne... Pa imam ja gore kadu na... Na ladu mi stoji, jebote su... Žiko! Na kanalu ga nađi. Đoko, čekaj, Đorđe, samo nemojte paličiti, naći ćemo sigurno načina da vas vratimo. Mi mogu zvati koga, mi probat ćemo sve. Čekaj, Đorđe, nemojte paličiti. Šta radite? Šta radite vi? Di sam? Dragane, pali to govno i vraćaj me nazad. Imam svečarski ručak, danas baba pravi šampite. Šampite pravi... Đoko, skleznio si neđe u drugu dimenziju, Đoko. U drugu... Pa te... Tebe je dezintegrisalo u dimenziji sadašnja. I sastavilo te u drugoj dimenziji inokosna, razumiješ? Pa Faradejev kave se stvorio. Flux, razumije? Ma jesu Newton i Abukar, fizički zakon. Pa da, jes nebetno, dobro i kažeš. Sad ću da zalemim otpornik, Đoko! Možda gubi masu, znaš? Da! Da! Jo, Mišo, jo, Mišo Medvede, jo! To je za mene, Mišo! Jo, hvala vam, Mišo! Šampite, obožavam. Baba treba danas da pravi šampite, Mišo. Da, da. Baba, da, da. Neće ništa drugo, samo šampite. Ali ja volim, ali ja volim. Svaka im čast. Svaka im čast. Ja sam toliko ponosan i ja to sve pratim. Ja ne znam koliko ste... Sve pratim, stvarno. I svaka im čast da se tako... građanski organizuju. Pa ono je divno. Oni se građanski organizuju na tu, jel da, spornu odluku vlade koja je odobrila, samom tom odlukom odobrila korupciju. Da, ali što je meni divno. Oni su se organizovali, razumijete, bez ikakve politike, mirno protestuju, bez političkih, ne znam, iza da, nekih... Da, evo ga, jeste. Glas savesti našeg ali društva. Koji je to nivo demokratije? Martin Luther King. Jeste.
Evo ga, sedmi sekretar Skoja. Zlatko Šnajder, Mio Rečki, evo ga. E, izvinjam, za razliku od vas, ja sam bar, jel da, građanski malo osvešćen, bavim se aktivizmom. Jeste, vi nemate Facebook pa i ne možete ništa pričati, jer ne pratite moj rad, moj aktivizam. Usraću se sad kad čujem ove priče. Je li tako? Jes, tako je. Hoćete samo da vam kažem što sam za razliku od vas ovde, jel da, svojim aktivizmom uradio od jutros? Šta sam uradio? Ja to mogu i da dokažem, to je sve tu. Šta možda? Šta? Udomio sam tri mace male. Persijske. Ti si to uradio, ja? Jesam. Čelovički živi 42 mačke. Da, samo danas sam tamo na one Trumpove sve izjave lupio dislajkova bar 50. Mislite da se to ne osjeti? Samo danas sam aktivirao svoje prijatelje s Facebooka, preko 3000 njih se odazvalo. I dali smo podršku onim ljudima u Novom Zelandu što izlače kitove, samo danas na Novom Zelandu. Znate koliko je to njima tamo koristilo? Samo danas, znači otišao sam, ove kao dnevne novine sve, izjava političara. Minus, paf, evo tebi, evo i tebi minus. Eno je, pakuju kofere, bježe iz zemlje. Boškićevi minusi. Ajde, Boškićevi čuveni minusi. To da od toga neko nešto gleda. Ti si bar uradio meni. Pa da. Pa mi bar imamo razlog zašto i ne radimo ništa. Mi smo se bar dosta puta u životu razočarali. Ej, bebice, mora bi da idem, pošto više, znaš, ne mogu sad, nisam sam. Pa ne krijem se, što bi se krio? Pa ne krijem ja nas, mislim. Ne, nego samo nisam sam više i... Pa nemoj da se ljutiš sad, šta je pro... Pa, ne mogu se. Eto. Ajde. Moram sad da idem, golubčicu, imam seminar neki. Ajde. Ćao. Ajde. A znate kakve su žene kad se zaljubim? Ne znam. Nikada u životu nisam balavio telefonsku slušalicu. A hiljade žena seklo vene. Zbog ovog ovde. No, znam. I još nešto da te zamolim. Ne bi da povlačim svoju funkciju, ipak sam ja šef i rukovodeću liniju, ali... Jeste. Molim te da svoje ljubavno-seksualno devijantne veze ostaviš van ove kancelarije. Ovde treba da se radi. Jer arhivalija ne trpi podvlašćenost. Arhivalija ne želi seks... Halo? Da, glavni arhivator Čvarkov Đorđe, privezi. Aj-ha-ha! Da li se moj krajiški cvetić probudio? Draga? Jesi lepo spavala? Si opičena! O što si opičena? A? A? Divno je bilo sinoć. Divno. A naročito, kada smo rezance, špagete, zajedno. Ja se sretam, kako oblaš. Evo je on kolegijom, držio 200 ljudi tu. A nisam sam u kancelariji, ne mogu je on kolegijom. Uđe ste i pošla mala. Jedan dan, ajde ste i poti, kažem, nemoj da te ja gagu više... Tri pogačice za prste Ankice Jostskov u restoranu što sjaju. Sedam za glavnog arhivatora što jogurt ga čeka na kraju. Jedan za babu gospodara na prestolu tamnom. Na Pejčevim salašima gde senke traju. Na Pejčevim salašima. Dobro jutro. Zamislite, sad odem do Omera. Kao da kupim doručak i to. Kad? Nema. Nijedne pogačice s čvarcima, kaže, kupio jedan čovjek. I sad ja gladan. Nema ostalo bez ničega. Integralne pogačice sa čvarcima. Integralne pogačice sa čvarcima. To može biti integralno u pogačicama sa čvarcima. Integ pog sa čva. To im je puno trgovačko ime. A šta može biti integralno? Integralno je to što je u svaku stavljen po jedan čvarak plus od ozgo semenke susama koje pomažu da integralno klizne.
Mislim, ponudio bi te, ali imam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a to nije deljivo sa 2, uvek bi neko dobio više. Dobro jutro. Mislim, ponudio bih te, ali ima ih 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To nije deljivo sa 3, uvek bi neko dobio više. Nije pravedno. Šta vam je čeka, Dragan? Ha? Saša iz banke došao po svoje, ja? A šta vam je? Plašite me sad kad tako ćutite. Šta se dešava? Ma joka, moja dijeta, malo. A, jo, banka im uzela bebu. Šta? To se i meni desilo. Ne očajavaj, šta ti je? Baba me zakartala s nekim Rumunima, pa me odnesoše u Ploješti. Uzeli tamo gdje sam ja bio u onom buretu i odnesoše u Ploješti. Jedva sam iskočio ja napolje i preplivo Dunav. Kad se ja vratio te noći, kad sam preplivao Dunav, kaže me Ljubi, šta je s tobom? Sti normalna? Ne moj više digraš u mene, kaže, bilo je sigurno, imala sam tri kjeca. Jebem ti. Šta, kako može banka da uzme dete? Nemojte pričati gluposti. Šta se dešava? Šta je s bebom? Odlazi mi moja Joka Mija. Odlazi mi Miloš, moj prvenac. Odlazi Snajka, odlaze svi. Svi odlaze. Znači, uspjelo je. A? Znači, ušli su, a reality padovi. Baba će da popizdika čuje. Kaže, dosta mi je više bosanaca u reality parovima. Jedva je dočekala da ode Zmaji Šipova i ona diskrecija. Sad kad joj kaže... Kanada? Kanada. Bravo, Miloše, kralj. Bravo, ja sam mu govorio, uspećeš samo dovoljno puta, apliciraj. Uspećeš ga... Što? Pa jebem, sucem, ti sam mojoj nesići veseli. Nemoj, ti sam mojoj nesići da se ovo veseli. Pa nije si normalno. Pa šta, nemoj se veseli, ja ne znam. Ne veseli, sajde, šta? Pa kako se može tuđoj nesići ostati bez svega, on se veseli. I šta, dobili papire? Dobili papire. Ne u poljoprivredi, nego on je više u životu. Razumiješ, ti imaš ne žive kao. Ne znam. O, kad ide kod frizera, ode pod haubu, a ne ode pod mašinu. Mislim, ima toga. Nemojte se čuditi. Mislim, pa sad ti isto čudiš, sad ti isčuđavaš tu, pa... Ima ne, tu, pa prije, dobro narod priča. Pa znaš ti da se pričalo, za Mirka Cemeša, što je ja sam njemu bio pripravnik, vozač. Zajedno smo i vozili neko vrijeme, da je on isto. Jao? Mislim, samo zato što je, i on je bio gledao Dinastiju i kad je zadužio novog mana, on je zalijepio Stevena u sliku, veliku, razumeš, sad nije stavio sisa neka žene, misliti. Razumeš. I sad je Mirko Cemeš, ja to nisam htio vjerovati, ali nebitno. Meni više, kako bi rekao, upadalo mi u oči što je taj Blake Carrington. On je, njima, on je tu djecu, on je njima sve, je li tako, Đogo? Jeste, sve. Sve im je dao. Je li im sve obezbijedio? Sve, kao ja babi. Je li im dao na tacni sve da mogu, i sve, kako sve. Su oni vratili? Pa, nikako. Šta su tu djecu? Nikako. Nikak. Zato ja mojoj Milici kažem, kad ona stalno dijete, ima, ja znam šta je pubertet, stalno traži nešto, ja kažem, ne može. Nema, pa nije Čača Kolbi. Nije Čač naraslo na granicu sve, pa da on može, razumiješ ti? Teško se ti, i treba da ti bude. Mislim, da bi bila bolja u životu, i jest, nisi bato, nisi bato, pa, ali ipak, ja razumiješ ti, poruka je... Poruka je takva, ta Alexis, da ti kažem nešto, sakrila se u džbun. Nije bio prvi džbun, a da sagne. Izvedila iz podvezice mali pištolj. Kad je ova jahala, ova opiče, ova pade dole, ovo bilo trudno, Bog te ubio. Trudno, ljubomorna bila na nju. Ovo pada, udari glavom, jedva je nju, ovu Kristal, vratio nazad psihijatar. Dobro, ona se s njim žvalila posle, ali jedva je on nju vratio nazad u životu. To je posle, kad Blake nije već gledao na to. Njena mama, mislim Felonkina, mislim Alexis, ona kad se popička sa Kristal, to leti perija. Moda Kristal imala jaku ruku, znaš šta, bila je malo stamenija. To kad se tuče, to se ne gleda ko koga udara, kao baba i Šilovička kad se dovate. Pre neki dan, uze baba žara, Šilovičku ovdje između. Kaže ona, a, pocijepaj mi bundu, pocijepalo je bundu, baba. Kaže ova, ušiću ti, nema veze. Glavnom, nije ni to bitno. Najbitnija stvar, desila se u sudnici, kad su bili u Vašingtonu. Tu je Blake, teda, to je, ted je ljubavnik bio Stevenu. I ovaj na glavu. A, pa nije mogu ono trpiti da ovaj njemu carstvo njima ostavi tako ima svoje carstvo. Ja ga razumem. Razumiješ ti? Ja ga razumem. Nema, mislim, tačno je ta serija pokazala sav taj trulež. Ja to zovem trulež. Jer, ko, znači, svi imaju tolike pare, a nema sreće. Razumiješ? To da, da, nije pojenta. Nikom kao pare nisu donali sreće, osim Amandi. Pa, jes, do Moldavaca. Dobro, ja sam i Joe. Ha, jesam i Joe. A meni ona je bila najdraža, onako mlada, mala, a, jest, razumiješ ti. Nekako se ona i po... Dobro prošla, razumeš? Ja sam volio Jeffa. Aha, što fantazija. Sam volio Jeffa Colbya, jebem, sunce, ko da mi je prijatelj bio? Prelep. Prelep čovjek. Čovjek. Dobar. Prvo dobar. To, na prvom mjestu. Na prvom, ja, mjestu, brati, na prvom mjestu. Mene on posjećao u svakom tom pokretu. Na fudbal, kad se zaposlio u opštini Sarajevo. Isto ali to nije djelo. Ga spasilo i on se razveo, znači nije imao sreće s Felonkom.
A nije, nije. Ali su se ponovo oženili, jesi gledao to? Hoću se ponovo. Pa kad je Felonka pala iz aviona. Kad je Felonka pala iz aviona. Da, to ti govoriš, druga Felonka. Druga Felonka kad se... Kad se lice promijenilo. Tačno, Dragane, tačno. Mene, ja sam volio, znaš ko je meni bio drag? Ko? Ona je poslije nije Pamela. Što kaže Stevena htjela izvesti na pravi put. Ali nije on mogao, izgleda da je to u genima. Kad je on gotovo, je to bilo već sanje. Otišao je kod svog prijatelja Pištike. Taj Pištika živi tamo kod Rotkvarije. Seo na pence i otišao kod Pištike. Ja sam ga vidio, kaže, idu kao da našpanuju žbice. Da našpanuju žbice na motoru. U stvari, oni su alkoholičari obojica. I Pištika i Živan. Tako da su verovatno se zapeli, ali nije ni to. Djoko, znam, ne znamo gde je. Lako, nije, ajde što ti, da je ovo nesno, nego si ti takav, ti si brježa. Ti si žaobitan, ti si to tebe izjeda. I to. I to. Sve za drugog, ali ja sam me nula. I to, Dragane. S druge strane, dugujem i novce. Mislim, nije mi najbitnije to, ali velik je to dug. Svako malo dolazi, da je malo, džako, jebe, da mi da zajedno, da se popije. Znaš, i onda ja dajem, udaram ja recke, jebeš ga. Ma, nije mi zbog para, nije do srebroljublja, ja nisam, mislim, ipak je to komšijska briga. Pa da, ali zovite Pištiku, pitate Pištiku gde je. Ma zvao pa, sam, pa zvao sam, pa nisam lud, zvao sam, čoveče. I? Ne javlja se na kuću. Ne javlja se na kuću. I šta je da se javi? To je težak alkoholičar, ja ga ništa ne razumem kad priča. On čim popije priča, mađarski s moldavskim akcentom. On je živan kad se nađu, za dva sata izvrnu dve flaše vinjaka. Dve flaše vinjaka. Zamisli ti, koji je to skup triglicerida u krvi tada? Ali oni pričaju svaki svoju priču i odlično se razumeju. Iako Živa ne govori mađarski, ovo ne govori uopšte, taj je dakle Živa uspeka. Ajde malo da se umirimo, ajde jebi ga. Tu je najbolje biti hladne glave. Ajde lijepo da promisli. Poslovno, istražno pravilo. Znam, Dragane, rekonstrukcija događaja u vremenu i prostoru. Da, pokušavao sam noćas. Rekonstrukcija događaja u vremenu i prostoru. Tako je. Znači, ti će sad ispričati. Tačno kada i gdje si ga posljednji put vidio i šta se tačno dešavalo kronološki, a ti, Boškić, uzmi papir i olovku i da pravimo schemu događaja. Ajde, da čujem. Šta da... Schemu događaja, kako je bilo? Znači, piši, ti piši, ti Đoko priče. Sivo, sumorno jutro. Ustao sam kao i obično oko 5.30. 05.030, Đoko ustaje. Dobro, 05.030. Dobro. I nakon što sam popio tri žumanca sa šećerom, što inače radim redovno, vidim... Guske mi se zaledile. Guske se zaledile. U jezeru. U jezeru. To bitno, mislim. Iziđem napolje, ne možeš ih izvaditi. Dakle, led okovo. Znači, okovane ledom guske. Izlazim razbijem na... led, izvadim guske, skinem se u gaće i u potkošulju, kao inače izvadim što radim. Guske. I radim tjelovežbu, što znači, kaže pokojnički kapraj. Znači, koliko je to bilo? 05.45. 05.45. Nisam ja dugo bio, jebe mi se. Krenem ono klasično. Jedan. Znači, zibanje, piješ zibanje. Klasičan zib. Jedan, dva, tri, četiri, špaga. 1, 2, 3, 4, špaga. 1, 2, 3, 4, špaga. Uzmem onaj šnjur, prebacim, popnem se gore. Spustim se dole, popnem se gore zbog nogu. I šta kaže njemu Marjanović, molim te? Kaže Marjanović! O, miroljube, jebote, ajme mi obodem te na šljampitu. Šljampitu! Tako je on govorio šljampita, šljampita! O, jebo sebe, kakav je to bilo? Dajte, ljudi, gdje odluta ste, pobogu? Čekajte, stanite. Šta odluta smo? Pa šta bi sa rekonstrukcijom? Šta, ćemo raditi to ili ne da ide? Da, zaboravili smo. Zaboravili smo Živku. Ajde, da vidimo šta ima do sad. Pa šta ima do sad? Znači, ima u 5.30 vi izašli guska zaleđena, u 5.45 ovaj, zibanj, špaga, dobro. Zibanj, špaga, otišao kod Pištike. Dobro, ajde dalje, šta ima još dalje? Pa nema ništa dalje, posle ste otisli u 72. kad je Marjanović bio na bledu. Znači tako, znači jedina osoba koja se ponavlja u priči je taj izvjesni Pišta. Popularni Pištika, kako? Pištika, to, piše ovdje. A da li si ti, Đoko, pomisli da pomenuto gore pomenuto lice? Dakle, pomenuti Pištika. Pištika. Da nema on prenosni, da kažem, telefon mobilnog tipa, jer on košta dinar. Danas to svako može da ima. Da. Da ga nazovemo na isti. Da, vidio sam. Ja sam ga zvao samo na kućni, jer inače nama je nula zaključena. Baba zove Australiju, pa mislim, ne možeš joj objasniti. Dobro, i kažeš, daj da probam na mobilni da ga nazovem. O, mali kineski budo, dozvol da Dragan Torbica primi novac i da se desi čudo. O, mali kineski budo, dozvol da Dragan Torbica primi novac i da se desi čudo. O, mali kineski budo. Dozvol da Dragan Torbica primi novac da se desi čudo. Ljubim te u glavu ćelavu ako tako bude.
Ljubim te u glavu, ćelavu, ako tako... Ljubim te u glavu, ćelavu, ako tako bude. Ljubim te u glavu, ćelavu, ako tako bude. O, devizna kasice, prasice, otvori svoje biće i primi u sebe krupnije vriće. O, devizna kasice, prasice, otvori svoje biće i primi u sebe krupnije vriće. O, devizna kasice, prasice, otvori svoje biće i primi u sebe krupnije vriće. O, devizna kasice, prasice, otvori svoje biće i primi u sebe krupnije vriće. Naš trčin kod Jaroslava u servis po rezervni ključ. Dođite mi slatke, dođite mi slatke pare, lako izu, jer mi ništa ne stoji na putu do želje. Ja te zovem, dođi novcu, dragi, moj džep sada pođi. Ja te zovem, dođi moj novcu, dragi, u svoj džep sada pođi. Ja te zovem, dođi novcu, dragi, u moj džep sada pođi. Ja te zovem, novcu, dragi. Šta radiš ti? Kako te vi je sramota? Prvo i prvo, spavaš? Na poslu, na radnom mjestu, drugo zaključe se, drugo sa suđe. Nisam čuo, ljudi, zaradio se nešto. Dva sata ja stojim ispred. Dva sata stoji dečko ispred, a ja smrzavam se. Pa šta misliš? A predmeti? Dok ti spavaš? Pa nisam, ljudi moji, mislim... Hoće se sami reći, da, šta je ovo? Šta je ovo, Bog te ubio? Pa nisam, jebi ga, trebao sam ga dublje sakriti, eto šta sam trebao. Šta je voda, Bog te ubio, šta radi? Pa nisam mislio da ovo, ma energetski izdenac staje. Šta radiš ti, nenormalni čoveč, jesi normalan? Mokrih nogu treba da idem skroz do pećevi Salaša u decembru. Da navučem jehtiku, da umrem kao Ranko Bradičević. Jesi ti normalan? Bolje me pispiš, bolje ubio. Pa nisam mislio da ćeš ga ugaziti. Kakav zdenac, šta pričate? Ma, čemu? A šta pričam? Ritual za privlačenje para, mislim, sjetio sam se toga jer sam očajan. Očajan, stigla mi rata kreditna, razumiješ ti, a prošla me još teže i sad sam još, da kažem, dobio onu opomenu. Čekaj, Đorđe, stvarno suši! Jebi ga, šta ću, ljudi moji? Ostalo mi zadnji 20 dinara da dobrovoljim srećnu žabicu. Njoj, da kažem, češkam cijelo jutro, češkam joj leđa i mislim se nešto će biti. Kakav ritual? Nisam shvatio, dragan. Pa ja nisam prvo shvatio čemu. Šta? I ja sam bio ko ti. Što kažu, ne gledaj, nema veze, razumiješ ti, nije to za tebe. Ti si iznad tih stvari, iznad prstenja. Pa mislim, nisam ja vjerovao, Bor otišao kod one žene, razumiješ ti, on onako kljakav, pa se oženio, poslije ona žena s prstenom. I šta ću? A ja sam ko mali, ja sam vidio ta, ali ja nisam vjerovao, rekao, to je slučajnost, to se slučajno desilo, fude mog limuna mater. Ona mlada žena jebi ga u selu, udova, ostala zgodna, jedna najljepši žena bila, šta smo mi, 13-14 godina, šta što ti gledaš, mislim, zaviriješ od prozor i, mislim, nas trojice će zvoriti, nisam ja, i mi smo mislili, ona će se zaprati, ona je izvukla, razumiješ, ti je taj neki energetski izdenac, poslije nama rekla energetski izdenac. Izvršila taj obred, taj ritual, obrad i nije prošlo mjesec, dva dana njoj stignu za ostale od muža pokojnog penzije iz Njemačke za 5 godina, druže. I šta je tu čudno? Koji deo je sad tu spektakularan? Koliko ću, pa koja ozbiljna država, razumiješ, nakon 5 godina šalje sve za ostale penzije? Ma nemoj, molim te, Bočki. Halo, Bobane. Šta radite vi? Aha. Jel deki tu sa tobom? Da. Daj mi ga, molim te, na telefon. Odmah. Znači, ne bi te molio da mi ne treba odmah, da. Halo, Dejane. Ja mislim da smo imali neki dogovor, ne? I? Koliki je Don Jones? Koliki? Da, možda pre 2 sata. Možda tada. Znači, nemoj, molim te... Ne zanima me razlika u vremenu, moraš da shvatiš, znači posao koji sam ti rekao mora se ob... Nemoj, ja pričam. Znači, kad ja pričam, ti slušaš. Znači, nemoj da mi se pravdaš. Tako je. Neću da čujem izgovore nikakve. Ej, Dex, smiri se. Znači, nije tvoje da misliš. Tvoje samo uradiš što ti se kaže. Kao što smo pričali, uradiš što ti se kaže. Ne možeš nikom poveriti ništa da uradi za tebe. Mislim, strašno, kakvi su. Aaaa! Šta radite to? Proveravam da li sanjam, ali očigledno nisam ja te sreće. Očigledno nisam ja te sreće. Nego, ajde molim te da mi kažeš. Šta si sada? Gordon Gekon? Downey Jones? Šta? Ne razumem. O čemu se sad radi? Razgovor... je bio privatan.
Znači, i ne morate da ga slušate. Znači, ne morate da prisluškujete svaki moj razgovor. Znači, jeste. Ne, morate da ga slušate. Mor! Ali vidiš da mor? Jer sam prosto prinuđen da slušam tvoje privatne razgovore koji se obavljaju na poslu. Kad budeš kući, obavljaj privatne razgovore, ovde ne može, ja sam još uvek ovde šef. Moment, Jan. Halo. Molim, na poslu sam sada, ajde pričaj, molim te. Dobro? Imam olovku. Kok je Don Jones? Dobro? 2-1, ok. 0-0-9. Ok, point. Šta je iza zareza? Point 7-5. Ok, ok. Dobro, dobro, daj mi Bobane, odmah. Bobane, jel pratiš Nasdaq? Aha, ok. Samo me izveštovajte. Dobro, ok. Vrti proški. Danas da je gotovo. Izveštavaj me o svemu. A šta ako neću? Molim? Kako si me nazvao? Šta si mi rekao? A šta ako neću? Ja sam ti šef! Možda još ne zaduku.